Nagradama iz prošlog izvlačenja i dalje uživaju dobitnici širom Srbije. Jedna od njih, Nada Jovanović iz Ribnice, dobila je automobil. Potom položila vozački ispit. Zato Kraljevčani imaju mnogo razloga da veruju da će i ove godine vredne nagrade stići baš u njihov grad. Svojim četvorotočkašem Nada Jovanović ponosno kruži gradskim ulicama. Prošle godine vredan poklon automobil stigao je u prave ruke. Od nagradne igre ne odustaje. Uz pomoć supruga sama pravi koverte i ne krije da očekuje nagradu. Sad sam poslala jedno 10 koverata, to je 100 računa. Volela bi sada da dobiju i drugi, naravno. Nisam ja samo živa da samo ja, ali ne bi se ljutila da dobijem i ja. Neki stančić od 15 kvadrata. A šalim se. Ovo je mnogo lepo, drugo, korisno i za našu državu. Da je nagradna igra u toku primjetno je kod prodavaca, a Kraljevčani očekuju nagrade. Od kada je krenula ova nagradna igra Uzmi račun i pobedi, ljudi non stop traže račune. Da li ste skupljate račune i koliko ste do sada koverata poslali? Pa 10. Možda i više. A ćerka je poslala 20. 10 sam poslala. 10. I sad sam uzeo još 5. Tako da nadamo se nekom stanu. Šta biste voljeli da dobijete? Stan. Skupljam, ali za drugoga, to je za prijateljicu. Ne skupljam i ne čekam ništa. Evo, upravo sam prikupio... Sad ću da vam pokažem. Pogledajte koliko sam pozario. Od računa imamo... I koliko ste do sada poslali? 50 komada. A šta očekujete? Ne očekujem ništa. Ali dobro, lepo igrati se. Lepo se igrati. Vredne nagrade su već stizale u grad na Ibru. Otuda ne čudi upornost Kraljevčana koji osim što očekuju nagrade na ovaj način, kako kažu, doprinose suzbijanju sive ekonomije.